Dalila Dragojević tokom jučerašnjeg dana je rešila da popusti kočnice i pred milionskim auditorijumom počini fizičku prevaru nakon one emotivne koja se dogodila pre nekoliko nedelja. Ona je i dalje u izolaciji sa Filipom Carom, a sinoć su u krevetu razmenjivali nežnosti i ljubili se do ranih jutarnjih sati. Ipak, romantičan trenutak prekinula je svađa, i to zato što je Filip ljubomorisao. Zadrugari su skinuli svoje bubice i šaputali su, pa se ne može baš najbolje čuti ceo razgovor, ali je u jednom trenutku Miki Đuričić pitao Filipa zašto je bio besan, na šta je on objasnio da ga je upravo Dalila iznervirala u pušionici.